Da, mama. Hajde odnesi ovu kofer u baki. U redu, mama. Ko si ti? Ja sam Vuk. Gdje ti ide? Kod svoje baki. Da joj odnesem malo supe. Dobro, a gdje ti živi baka? Odmah tamo preko puta u šumu. Ok, čao. La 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 la. Kut, kut, kako? Otvori, ja sam Crvenkapica, tvoja mama. Kudi. Ja sam Buka. Bako, zašto imaš tako velike oči? Da te bolje vidim. Bako, zašto imaš tako velike uši? Da te bolje čujem. Bako, zašto imaš toliki nos? Da te bolje namirišem. Bako, zašto imaš toliko velike zube? Da te bolje pojedem. Wow! I bum! Bako, tu si. Šta radi? Zatvorio me ovdje Vuk. Idemo napolje pa ću ti ispričati. Pa bako, zašto? Evo ti malo keksića. Ajde da ih probamo. Izvoli. Njam, njam, njam. Čiča, miča, kada tvoje priča.